I gdje ste ljudi, dobrodošli u još jedan moj videoklip. Danas ću da igram Max Payne 2, jedan gameplay. Htio sam Max Payne 1 i Max Payne 2, znači da vidimo razlike, ali sam se predomislio i sad ćemo da igramo Max Payne 2. Ovdje, pa da počnemo. Prvo, kao što ste vidjeli, zadnji ovaj klip što se snima zadnji je taj zadnji klip je ništa nisam pričao, dok ću sad da komentarišem, naravno, pa sam zato uključio Max Payne 2. Max Payne 1 je slično nešto, samo malo je gluplje grafika i tako, ali da, ne veze, ja sam izabrao ovo zato što mnogo malo zauzima, znači malo više zauzima nego običan Max Payne, ali je bolje. I idemo u New Game, znači New Game i igramo New Game. Pošto vidite, ja sam pokušao, znači da ne budem boca ako počne da igram, ne znam gdje se spucao, ne znam, ono, ja radi on. I mogu da vam kažem, mi smo sada u bolnici i svašta nam se događa, trebamo da pronađemo lift, budemo došli do tog lifta, onda će biti svašta. Evo, mi smo Max Payne i Max Payne smo. I sad nemamo ničeg, mi smo izašli u bolnici, kao što vidite u levom desnom uglu, mi smo povređeni. Možemo otvarati, fanično. Činjeno, mi ćemo to premakom, sad će se ljubi ženom. Sada trebamo da nađemo, jer sam nešto pogrešno radio. Ne znam, nije bitno. Gdje ćemo sada? Max Payne igrica je mnogo zanimljiva, baš mnogo zanimljiva igrica. Pa ako ajde da snimim neki gameplay, kao neki gameplay, malo da se zezamo dve epizode i tako. Evo, mi sad stavljamo sve pred sobom. Sad smo našli, sad ćemo da ubijemo prvi put čoveka. Evo, to je on. Bratan samo mene da kupica, sam ga čaknuo. Vidimo se malo se poravi, poravimo. Sada moramo da nađemo lift, samo da mene malo nervira zato što mora da se sve učita i tako te stvari, ali dobro. Moramo da nađemo lift, ali lifta, evo ovdje, odmah smo pronašli lift, mislim to je lako za pronalaženje. Hoćemo sad mi je spustimo dole. Mislim da se ne čujem baš najbolje zato što nemam slušalice ni mikrofon, a najvjerovatnije ću kupiti uskoro, tako da možemo snijemo gameplay. I sad smo našli našu ženu i sada će policija da učini svoje. A mi nećemo da gledamo, mi možemo neki filmu i tako. To, mi ćemo odmah da počnemo sa igranjem već. Stvarno, evo, part 1 Dark and Inside, on je bio kao neki uvod, a već počinjemo gameplay. Ne želim ovo da bude dugo, želim da vam ispričam sve o Max Payne i da stignemo do neke misije druge ili treće. Mislim da će biti zabavno ovaj gameplay. Ja sam zadovoljan s prošlim klipom, preprošlim imao sam 22 pregleda i ja sam zadovoljan, stvarno iskreno sam zadovoljan. Čekaj, motamo i mi sad, da ste čuli krike. Koliko je ovo uključeno, da vidimo sad dole. Čekaj, možemo još malo. Tamo se čulo prije kako muče neku ženu. Dobro, to je sve manje bitno. Meni je ovo bilo na prvoj epizodi za mene, mislim sad to nešto bilo, ali vidite sad ovo.
Neko muči neku ženu kao, a ono je to ipak TV. I tako. Ovo da ga puknem, možemo. Igrica je meni vrlo zabavna, ja sam igrao običan Max Payne 1. Htio sam da snimam, ali ne znam kako mi nešto sam uradio što nije trebalo. I otišla je nešto trapis. Evo ga doktor. Njega ćemo sad da uhapsimo, ali njega moramo da ubijemo jer će on sad da polovne. Da li da ga pustimo polovne? Ajde, to ćemo tamo. Ajde, ubit ćemo Golema da nam ne pravi probleme. Da beže kao dugo. Kaj ćete da znakamo koji ide, koji ne ide. Tamo, paknici. Brate, koji headshot. Sada, da ide neko da. Ovdje smo sad trebali snići. I gdje sam imam što misiju. Ima zabavnija. Viš se. I mora ja mislim da bilo. Ima dvoje. Ovo ćemo da šak. Ovo je ništa čas. Svi ne ruši. Možemo pa vidimo. Ne, zato da nešto sam nekako. Hvala, sad ćemo gore valjda vidjeti nekako, kada će baci stolice. Zanimljivo. Ali zato ja imam ovo moj prilog, kako što kod mene. Bio sam odužen, nešto ima ovo helpa, ne, možda da helpa. Dalje chapter 2. Ovdje muče neku ženu, možda je nečete, ali ja savršeno čuvam, možda si ja ovdje nečem, ne znam. Evo, muče tu ženu, ja ću to premotam, sad mi trebamo da je spasimo. Tako što ćemo da ubijemo ovo manje. Brate, ubit ćemo jednog dole. Poriti s njim. Ovo, samo to što mnogo ljudi lete. Vidjeli ste sad ovaj pokušaj, potez. I opet ćemo sad ću gledati s njim. Brate, što sam sad uradio? Sad imam kušu. Aha, ima jedan. Dobro, nikog... Ljudi, ne bih da prekinem klip. Možemo prije da prekinemo, ali ajde, igrat ćemo još malo. Što je ljudi ovdje? Monosaks. Da, čuli ste svi za monosaks. Možemo li nekako da spasimo? Vukovca. Mislim jednog da si ne hodio sad. Ja vam ne puštam. Kako sam to komentar. Ajde sad čovječ. Ti vidim kao je jedan dvije. Može i tu da vidim. Može tu da se vidim. Ovdje ne. Ajme mi da prvo... otvorila sam se vratica. Idemo dalje. Bitno je.